Pratite kanal Glasa javnosti. Nedavno smo obeležili 23 godine od početka NATO bombardovanja i ovih dana sećamo se svega što se tada dešavalo, posebno na Kosovu i Metohiji. Sećamo se i mnogih žrtava. Među njima je i 19-godišnji vojnik Vladimir Radojičić, koji je poginuo braneći granice domovine na Košarama 1998. godine. Sa nama je njegova majka Lozanka Radojičić. Dobar dan, gospođo Radojičić, i hvala što govorite za Glas javnosti. Dobar dan. Da krenemo od trenutka kada je vaš sin Vladimir otišao u vojsku. Kada je počelo njegovo služenje vojnog roka? Pa njegovo služenje vojnog roka je počelo 23. juna. On je 98. On je napunio 19 godina 23. marta, a u vojsku je otišao 23. juna. Dobio je poziv. Nismo znali ni tačno ni gde će, ni kako će do 18. juna, kad je otišao u opštinu, onda su kupljali sve koji idu. I na pozivu je pisalo Niš i samo 14, 10, jednostavno nismo znali ni koji je rod, ni šta je, ni kako je. I onda tamo, te kad je otišao, dobio je rod izviđačko-diverzanski. I tamo su bili do 27. juna, znači 4-5 dana, dok se nisu svi skupili. I onda su otišli u Valjevo na obuku, pošto tu su se skupljali iz svih krajeva koje sa taj rod i za sve ostale rodove, u stvari. To im je bilo glavna pošta, jedinica gde se oni vode. I tu je ostao do 15. septembra. Onda su otišli. Tu je prošao obuku koja je trajala oko 2 meseca. Tu je ta neka ubrzana obuka. Zašto ubrzana, nismo znali, jer onda nam je rečeno da je obuka 5 meseci i 22 dana. Kada vam je to bilo rečeno? Pa to nam je rečeno i ranije, ali i na samo polaganje zakletve. Oficir koji je bio zadužen za taj rod u toj komandi je nas pozvao posebno roditelje izviđačko-diverzanske jedinice i onda nam je ispričao strašne stvari, kako je rod težak, kako moramo da im pomognemo i mi i oni će tu da pomognu da bude kako treba za 6 meseci, a posle ako bude na Kosovu, pa onda će svi. A mi već je tada pomenuo Kosovo, da, kao mogućnost. Da, ako bude nešto za Kosovo za 6 meseci, onda ćemo morati svi, nema to veze. I onda je, a meni posle Vlada baš pričao, rekao mi je, kaže, dok je on razgovarao s vama, nas su zaključali, jer oni su otišli da se presvuku, pa onda idu u grad sa roditeljima. I onda kaže, ova zgrada je bila zaključena. Nismo mogli da izađemo dok on s vama nije završio. Mi bez veze opet. Ali opet ni na kraj pameti za Kosovo i za ono, i da je obuka skraćena i... Niste znali tada da je obuka već bila skraćena? Da, a obuka je skraćena. Ja sam kasnije, kad sam bila kod Perišića, kad je već osnovao stranku i ostalo kod njega u kancelariji, njemu sam prvo pisala, pa jedno pismo, pa onda njegova sekretarica se javila. Pa znači, javit će vam se ovaj, pa javit će vam se onaj. Nikako da kaže, javit će se ili da dođete kod. Ja kažem, znate šta, hoćete meni da date adresu da ja dođem kod gospodina Perišića, ili adresu sutra mogu da nađem. I zaista to sam i našla preko jednog opet novinara. I on mi je kaže, jedino to je, drugačije ne može. I stalno, moj muž je isto stalno zvao njih. Šta vam je tada rečeno? O čemu ste razgovarali? Pa ja sam njega pitala da li je postojala ta skraćena obuka i još neke stvari, ne znam šta je sve bilo. Onda je mene on pogledao, kaže, obuka je skraćena, evo, a za naknadu štete možete da tužite Miloševića. A mi
onom svom se obraća i kaže, znate šta, a mi možemo da vidimo kako mi stojimo finansijski pa da mi platimo advokata. Ja stala pa ga gledam, pa reko, ko je u Srbiji zadužen da uzme ulogu Boga da određuje ko će i kako će i šta će? Ja sam došla po jedno pitanje i to. I onda je on mene lepo otkačio i počeo sa mužem da priča. Da završimo o obuci priču kada je sa vama razgovarao oficir u kasarni gde je bio vaš sin kada ste došli. Šta vam je još rekao pored toga što je rekao da će obuka trajati skoro 6 mjeseci? To je sakupio sve roditelje, cele te klase koja je bila. Jednostavno i rekao je da je obuka 6 mjeseci, da je to jako težak rod, da moramo da sredimo to, da vidimo da ih mi ne cimamo mnogo od kuće, da oni neće tu, a trudit ćemo se i mi i oni da jednostavno to što lakše podnesu. I to je i ostalo. I mi smo iz Valjeva krenuli sa pričom da je obuka 6 mjeseci. Deca su tamo isto bila, kaže, prvi deo obuke u Valjevu, a onda se vraćaju u matične jedinice gdje će završiti drugi deo obuke. I šta se posle desilo? I posle, međutim, dok su došli u Niš, njima je rečeno da 28. septembra idu na Košare. Odnosno 15. septembra. Ne, 15. septembra su došli u Niš, a od 28. su otišli na Kosovo. Posle 2 mjeseca obuke. Bukvalno 2 mjeseca obuke. Da li ste vi bili iznenađeni? Da li ste se tada čuli sa sinom? On vam je rekao to. Pa, kako ste reagovali on je, na to? On je, on nama nije rekao da ide na Kosovo. A znao je? Znao je, pošto kasnije vojnici pričali da su svi znali. Cela jedinica. I on je rekao da ići ću sad od 28. neću moći tako često da se javljam, pošto u Nišu sad telefon nam je bio glavna komunikacija, ali bit ću tu na nekom brdu pored Niša za drugi deo obuke. Nije želeo da vam kaže da nije ide... Nije želeo da kaže da ide na Kosovu. U stvari onda, da ide baš na granicu da ide pod karaule Košare. Da ide na granicu gde najveće borbe i najveće još od i cele 98. godine. I onda otišli su i 29. Ma, ja sam bila na poslu, nisam znala ni kako, ni šta. Ma jednostavno hoću da izađem ja i gotovo, ne znam zašto, ali hoću. I negdje izađem i dođem u 11 sati kući. I u 29. septembra, da, 98. I dolazim. I zvoni telefon jednom, ne može veza da se uspostavi, drugi put ne može, treći put se veza. I on kao, jao ti si, reko, ja sam došla s posla, pa eto, kući sam, kaže, dobro je, evo, mi smo dobro. I još to uvijek... je bio vaš sin Vladimir koji je bio tada već na Kosovu i Metohiji. Da, već na Kosovu, on se javljao sa Košara. Kaže, dobro smo, evo sad, tu smo svi, nema problema, ništa, ono, kao javit ću se kad bude mogao, tu smo na brdu pored Niša, nije daleko i onda ćemo da... I ja kažem, dobro, javi se ako ne možeš sutra, prek sutra, mislim, tu je Niš i blizu, šta, ne može da se veza neka. I to je bilo 29. 30. je krenuo u patrolu i oni su ih sačekali i 31. umjesto da se on javi telefonom, došli su iz komande grada da nam jave da je Vlada poginuo na Košari. Kada ste videli ko je došao kod vas? A to je posebna priča. Došao je komandant odbrane grada onda i još jedan oficir s njim, ne znam kako je. I uglavnom je pričao taj oficir kako je teško, kako ovo, kako ono. Jer njemu je isto brat poginuo u Vukovaru i čovjek je baš, u stvari oni su zvonili interfon u 9:15 ujutru. A ovi dvoje mlađi, oni su išli u školu, ali išli su popodne. Imate još sina i čerku. I oni su išli popodne i onda, ja kažem, Branimire, zvoni neki potpukovnik. On kaže, to je greška, šta će kod nas potpukovnik? I oni stoje, oni otvaraju lift, ja otvaram vrata od stana
I kad sam nje tog čovjeka pogledala kako izgleda, ja sam odmah znala, ja sam rekla Vlada, ali opet nisam znala da je na Kosovu. Ja sam ili neko desilo se nešto u jedinici ili tamo na vežbi ili ono, pa nešto. I onda ovaj, on je tu pričao i ono, a ovaj komandant odbrane grada što je bio, ja kažem, znate šta, u redu, poginu. Ali nemojte sutra da meni ili drugim majkama, i do tada je poginulo dosta i posle toga, da nam zatreba pasoš da sutra odemo na Kosovo. I onaj komandant odbrane grada, on je baš je bio ono, znate šta, mi ne dajemo ovaj pasoš, znaš se ko daje pasoš. Rekao, ne, od vas da ga traži. A vi osredite, jer vi ste ih odveli, vi ste ih poslali. Umjesto oni stariji da odu na Kosovo, oni su ostali odbranu grada, a decu ste poslali na Košare. Posle dva mjeseca obuke i svi su kasnije otišli isto tako. I ja mislim da jednostavno, ne znam, ali to je išlo tako planski da su oni decu islali tamo, znali su kako Šiptari nadiru iz Albanije, da bit će tu borbe koliko bude, predaće Kosovo i posao završe. Jer jednostavno sad predsjednik ne bi imao problema sa briselskim sporazumom i svemu ostalom, što je jednostavno... Šta su vam još tada rekli? Da li su vam tada rekli kako je poginuo? Da li su vam ispričali neke detalje? Ovi nisu iz Beograda, pošto i oni pokazao nam telegram samo da je poginuo i da su došli. I onda, ali kao popodne u 2 sata ili koliko je bilo, doći će ovi iz Niša i oni će vam reći sve koji su bili na Košarda. I onda su oni došli, tu su bile porodice, porodica Pavlovića i ovi, i onda su nam ispričali da je njihov komandant poveo, mada koliko smo stekli utisak, taj posao i nije morao tada da se održi, a i sam postavljala je i naredba načelnika generalštaba, odnosno onda komandanta 3. armije Pavkovića, da se od 29. jula zabranjuje svaki odlazak na većoj razdaljini od kasarne, pogotovo sa mladim vojnicima, jer onda je poginuo Goran Ostojić iz ove padobranske jedinice i od tada je rekao da se ne ide na dalje od, nego je obuka da se radi tu u blizini gdje, i međutim je otišao, uzeo i da se vozilo ne koristi. Međutim, koji je njih poveo, Goran Loznica, otišao je to jutro, uzeo vozilo, čovjek koji je bio isto tu prisutan i u neku ruku bio zadužen za sve to, kaže, razgovarao je poslije on sa mnom, kaže, Gorane, ali ne smeš to da radiš. Znaš da je zabranjeno da se ide sa vozilom i pod tako malom pratnjom. Vozilo može da ide, ali pod većom pratnjom kad ide. Međutim, on kaže, ba, a to je kao moja stvar, ne, nije tu ništa. Bilo je njih 8 ukupno sa njim i uzeo vozilo, pošli su i do nekih 30 ili koliko metara od granice. Tu su ih sačekali Agim Ramadani sa svojom jedinicom. Oni su bili naoruženi, pričekali tu verovatno celu noć. Jer ovi graničari koji su sa druge karaoli, drugih mesta, sa drugih ovih mesta, oni su vidjeli da jedno belo vozilo stalno kruži od naše granice do njihove tamo i opet. I pretpostavlja se da su ih u stvari oni i prevezli, jer ovi da su tako jednostavno došli, da ih svi vide ne bi moglo. Došli su iz Albanije. Iz Albanije došli i tu čekali verovatno celu noć. Kad se smrklo, oni su već počeli da dolaze. Tu su dočekali, pili, radili, šta se... To je čitav
postavili su te mine, vozilo, prvo su oni bili na, da ih sačekaju, pa onda ako njih pređu na nagazne mine koje su bile, onda da vozilo to i oni su odmah nagazili. Meni je postoji na, ovaj film je bio i na YouTube-u, Agim Ramadani, i tu je izvađen isečak onog filma iz kako su njih ubili. Mislim, postoji snimak. Snimak i to je strašno što oni su bili toliko izmrcvareni, toliko i izubijani. Mom sinu su od potiljka do noge dola. To je sve bilo izrešetano. I kako je pao iz vozila, ja prepoznajem ruku mog deteta kako je. Oni su posle toga došli, to je unakaženo vozila i svih ostalih, oni su došli, pretresali. Znači, on još se nije ni ohladio. On je bio svestan sigurno. Kad su prevrtali ga, skidali pancir sa svi, oni samo sa njega uzimali lančiće, prstenje koje već ta sve imao, pokupili. I kad su čuli pucnjavu sa ovih karaula i drugih graničnih mesta, oni su pobegli. Vojnici kad su došli tu, imali su šta i da vide. Samo je Goran Loznica bio malo niže dole. No, jednostavno, jedan koji je bio, on je sedeo poslednji na ovom mestu. I verovatno čovek je mahinalno. Jer kad čujete nešto, je mahinalno skočio. I kako je skočio, on je počeo da se kotrlja. Da kažem, i onda on je preživeo. Pa rekao, možda i ja onako posluju, kažem, pa možda je on preživeo da bi ispričao kako je bilo. Jer on je čovek, nije kriv što je tako i na takvom mestu. Ali oni su bili jezivi prema njemu. Mnogi meni u komentarima pišu, znate, mi smo njega posle ubili i u maju on je završio kako je završio i ovo i ono i mi smo njega. Nije to meni nikakva utjeha. Šta se desilo? Pa njega su ubili isto u borbi naši, ovog Agima Ramadanija. I ovo, joj kažem, meni to nije nikakva utjeha, niti ono, ja nemam ništa od toga što je on ubije. Mog sina nije vratilo. Ni mog sina, ni njih još četvoricu koju da. Su ubogili. Sve je petorica to, su tada da, stradala, i onda, a dvojica ranjena. Dvojica su ranjena. I onda A trojica su bili i junska klasa. Svi su zajedno došli, bili zajedno otišli u Niše. I onda toliko da njega nema, pa sad sve je to tako kako je. Evo 24 godine kako je. Sad ću 23. marta bi vaš sin Vladimir napunio 43 godine ove godine. Da. Pa eto, sad je. 24. marta je počelo bombardovanje. Tih dana uglavnom se obeležava početak bombardovanja. Tih dana je i rođendan vašeg sina. Kako se tih dana osjećate? O čemu razmišljate? Pa znate šta, oni su uzeli 24. mart za početak bombardovanja, ali nisu uzeli, a i tu su uračunali i ove borbe sa šiptarima i svima ostalog. A glavni, ja kažem, a to su i ovi komandanti na jednoj televiziji rekli, da u stvari borbe su počele i glavni, počele 98. I najveće borbe su bile 98. godine i ne može da bude, znači oni slave 20 samo od početka bombardovanja. 24. slave vojnike i dalje samo one od 24. pa do 10. juna. A recimo one koji su ranije poginuli u borbi samo sa šiptarima, njih niko ne računa. Jednostavno, jedan od
generala je rekao 108 vojnika je poginulo i toliko je. A gde su oni ostali koji su poginuli u borbi sa Šiptarima? I nije tu bio samo moj sin, tu je bio i ovi padobranska jedinica, njih petoro, šestoro, koliko bilo je. Pre toga isto su poginuli. Znači oni se nisu borili, oni nisu radili. I to mi je eto 23. je rođendan, a oni su 24. sad slavlje, svugda venci, svugda sve moguće. Mada i to je od skora počelo. Do skora se niko ništa nije javljao, niti od ovih, ni vence, ni to ono, po nekoj iz jedinice je postavio spomen ploču, kao što su i mom sinu i njegovim drugarima postavili vojnici iz njegove jedinice. Gde se nalazi i spomenik vašem sinu takođe je podignut? Ne, nije podignut. Spomen ploča? Spomen ploča je u kasarni u Nišu. I posle toga, kako je to postala samokopnena jedinica, oni su se rasformirali i te jedinice više u Nišu nema. Oni su bili postavili, i to ploča koju su postavili sami vojnici. Znači, tražili su dozvolu od generala, tamo komandanta Niškog korpusa, pošto u vojsci sve mora da razumem i na onako kako se kaže, kako oficir kaže, oni su tražili od komandanta dozvolu da sami sakupe pare, da naprave, da urade tu spomen ploču i postave ispred ulaza u zgradu gde su bili. I onda su oni dobili tu dozvolu i to su, tamo je trebalo 26. kad je bio u kasarni, trebali su da postave tu spomen ploču i to. Međutim, onda je krenulo bombardovanje, rat, tako da su oni spomen ploču postavili i onda su rekli pozivaće sve roditelje i da budu tu kad je spomen ploča postavljena i ostalo. Međutim, i ja sam onda 18. septembra iste godine, znači još nije bila godišnjica vladi, svima pisala i niko nije odgovarao. Jednostavno, da li su ono pročitali ili nisu, ne znam. Sa kojim zahtevom ste pisali? Šta ste tražili? Pisala sam zašto vojnik sa 2,5 meseca da ide na prvo to. Jer i svim tim generalima i svim tim višim oficirima da je bilo stalo da se granica sačuva, pa prvo bi oni krenuli. Prvo bi oni krenuli na granici, pa onda vojnici za njim. A ovako, bilo je dva ne znam šta su, bili su onda još mladi, sad su potpukovnik i pukovnik jedan, ali onda su bili mlađi, samo oni budu na granici gde dolaze vojnici. Mislim, to ni ne znam, ja nisam bila vojnik, nisam, ali to je baš, ne znam, neshvatljivo. Kome ste pisali? Da li vam je iko odgovorio? Pa pisala sam i ministarstvima i svima sam, i komandantu 3. armije i niko mi nije odgovarao. Jednostavno, svi su se pravili ludi, valjda znali su šta je bilo i kako i onda. I onda sam 18. septembra, bila pisala u avgustu generalu Pavkoviću. To je bilo iste godine, po završetku bombardovanja. I jedino mi je on odgovorio da sad je zauzet drugim poslovima planiranim od ranije, ali čim bude došao, javit će mi. I onda su mi poslali u septembru pismo i telefon u pismu, ako slučajno ne bude mogo. On je tada u Nišu, tad je planirao da nas primi, pa ako možemo da dođemo, ako ne, da se javimo. I normalno, šta imam da se, nemam šta ja da se javljam. Ja sam tražila prijem kod njega, ne, on nije nas on zvao, pa sad hoću, neću. I otišli smo tamo i on kao već je vidio, ja kažem, imam samo jedno pitanje za vas. Da li znate, a pre toga ta jedinica je isto bila dole, samo je došla u avgustu, eto, da se odmori, ali tada je bilo 48
vojnika po ugovoru u toj jedinici. A sada je jedinica otišla sa 17 vojnika ili koliko, 14 vojnika junske klase i ne znam tačan broj koliko je otišlo sa ovim stari vojnik i oficiri i sve ostalo. I onda sam samo pitala, da li vi znate da ova jedinica koja vam je dolazila u septembru nije ona jedinica koja je tu bila pre mjesec dana? Jer oni su tada imali samo 5 vojnika redovne klase. A sve ostalo. I onda tu on kaže, jeste, mi smo u obavezi, možete sve da nam tražite, samo nemojte Vladimira. Pa reko, meni Vladimir treba, ne treba mi ništa drugo. Jer to je. I onda čak posle ovi ostali niko nikada niti je odgovarao, niti šta. I onda sam 2016. bila opet na jednoj televiziji gde sam isto tako pričala o svemu i onda je počelo. A pre toga su oni dolazili, kad je kopnena vojska počela na renovirano, njegova jedinica otišla, oni su prestali da dolaze kod nas. Pre toga su 3 godine nisu dolazili. Jednostavno nisu i kaže, znate, jednom zove mene tamo, jedan, svima su podelili te ordene i a mom sinu nisu. I on mene zove, i došao u nedelju i da me zove, kao tražili smo vas pa niste kod kuće, šta je bilo, znate. Ko vas je zvao? Iz Niškog korpusa. Vaš sin je dobio orden, pa ne znamo kako možemo da mu uručemo. Ja kažem, znate šta, ne morate ni da se trudite. Ja taj orden mogu da uzmem samo sa groba mog sina. Jedino, jer on je zaslužio taj orden. Ja drugo ne vidim. A meni da date orden ili nekom po komšiji koji će da mi donese, to mi ne treba. I onda oni su rekli, jeste, 3 godine, evo i ja bi voleo da dođem. I onda su za 8. avgusta došli i od tada su dolazili do, ja ne znam tačno koja godina, kad se vojska rasformirala i oni su ostali, otišli u drugim jedinicama i onda, spomen ploča koju su oni postavili, vojnici, završila je u magacinu. Ja imam, kako, zašto, kada? Ja imam dopis, onda je ministar bio Šutanovac. Dopis i sad čuvam, to je sa ministra, svojim potpisom, da je spomen ploča na sigurnom mestu, tamo u jedinici gdje su i ostali vojnici poginuli. I kad je jednom za godišnjicu dolazio jedan iz Niša koji je bio sa njima u jedinici, kaže, znaš šta, ja mislim da ta ploča je negde u magacinu, da nije tu. Kako nije tu, evo pismo od Šutanovca da se nalazi u spomen sobi tamo gdje je on. I on procunja tamo čovjek po kasarni, pošto bio je u penziji, i kad pogleda spomen ploča zaista u magacinu. Ja jednu, i on, reko, molim te, daj mi samo adresu, telefon. I on meni da telefon i ja njega zovnem onoga. Dobro, sad kaže, možda sam ja bila malo gruba, ali šta očekuje od majke koja nije, i ja kažem tako i tako. I on samo spusti slušalicu. Mislim, ko? Taj vojnik koji je bio u komandu neki, to zadužen za magacin. I ja u Nišu? U Nišu. I ja kažem, i ja pustim. Jednom, drugi put okrenem zauzet. I ja ostavim to i posle nedelju dana zovem ponovo. Jer znala sam, rekao, znate šta? Prvo, nemojte da mi spustate slušalicu. U redu je ako vi niste nadležni za to. I ne možete, jednostavno, šta vam donesu, to stavite i to je to. Recite kome treba i ja ću da napišem o tome, tome i tome i da pitam zašto je počeo u magazinu. I on kao, pa znate šta, nemojte ovo, ajde za nedelju dana da se čujemo. Onda je moglo. I posle toga on mene zovne i kaže da spomen ploča je spomen sobi, tamo možete da dođete i kad hoćete da vidite.
Znači vraćena je u vraćena i ovaj, ja sam otišla, posle kad smo otišli, možete kad hoćete, pa rekao, ne kad hoću. Nego zna se neki red, valjda ako se za sve drugo zna red, zna se i za to red. Recite kada ili neka komandant ili ko kaže kada i kako, ili godišnjica ili kako, pa ćemo da dođem. I on kao posle 3. oktobra je valjda bila dan jedinice ili šta je. I onda smo otišli i bili su i roditelji Pavlovića iz Niša, on je isto poginuo, i on i njegov brat, i tako odemo tamo. Mi došli na kapi, ne znamo gdje, kako, onaj vojnik što nas pustio, nas to ovako tek ajde, odgledali tamo program, niti nas ko dočekao, niti je ko javio, niti je ko rekao gdje se nalazi spomen soba. Ništa, pod milim Bogom. Mi smo preko nekih labirinata i svega otišli, pronašli tu spomen ploču i njihova imena, spomen ploča, vitrina sa slikama bila je tu. Međutim, dole ispod su stajale druge slike na podu, onako uspravljene. Ja ćerki kažem, Mariko, to je sigurno, ove su skinuli, a ove su stavili. Kaže, ma nije, ajde, dosta, ti sad. Ja otišla tamo, mi tamo, pogledali sve, razgledali onu spomen sobu i to, i ništa, i okrenuli se i nazad kući. I onda, posle nekog vremena, oficir koji je bio sa njim u jedinici, koji nije bio tog dana na dužnosti, bio je, otišao on. A on je zaista, mislim, baš pozitivan čovjek, i ali to ga je strašno pogodilo. I otišao on i ona kao sekretarica Brukoša, kao, gdje ćete ovo? Šta ti mene da pitaš gdje ću? I pravo kod komandanta, kaže, je li, gdje se nalaze slike? Pa znaš, pa ne možemo. Hoćete kažete da su bile sklonjene posle toga? Posle su slike bile na podu, a one prave slike, one slike od ranije su podignute gore. Ne sjećam se sad ni kojih ili šta. I on kaže, nemoj još jednom ja da dođem i da vidim da opet nisu tamo gdje treba da stoje. I zaista mislim, kolika to je urgencija, ja kažem. Čovjek da mora da se svađa s njim, da raspravlja, da vodi, da jednostavno ne znam kako da nazovem. Da se poštuju žrtve. Da se poštuju i kako se poštuju žrtve. Jednostavno ništa od svega toga. I to je sve što je napravljeno i urađeno od toga. Bilo je toga. I suđenje. Suđenje. Šta možete tome reći? Kako je to počelo? Kada? Pa suđenje je počelo 2009. a ja sam 2007. od tužilaštva za ratne zločine dobila CD. To je CD od sat i po. CEO znači maltene život Agima Ramadanija. Vođe grupe koja je ubila vašeg njegova, sina i ostale vojnike. Da, i tu su bili njegovi roditelji, razgovor sa njima, sa suprugom, sa decom, odlazak u školu, kod dece, gde idu, kako, šta, kažem, sat i po njihov vremena. Privatan snimak. Da, to je sat i po vremena, sve i u tom snimku se nalazi i ova akcija između ostalih, gde su i svi ostali njegovi drugovi, šta ja znam, oni koji su se borili sa njim. Mislim, jezivo je kako je. I onda su oni pogledali i taj snimak, mada mene je interesovalo normalno samo onaj deo. Prvo ne razumem njihov jezik. Ali, i ona. Kako ste dobili taj snimak i na osnovu čega, sa kojim obrazloženjem od tužilaštva za ratne zločine? Pa snimak je, šta su vam rekli tada? Snimak kako je došao kod njih, to je sa neke strane, ne kako i šta, ne znam. I onda su oni pogledali, ja sam otišla gore u tužilaštvu i kaže, jeste, ali mi nismo nadležni za do početka bombardovanja. To je kao i može i tretira se kao terorizam i jednostavno to je nadležano sudu Nišu, onda su prešli na vojne, na ove građanske sudove. I onda su oni napisali jedno pismo njima i u pismu CD koji su predali, verovatno jesu predali tužilaštvu u Nišu. Tužilaštvo je pregledalo snimak,
to je bilo i onda su i tako ostalo do 2009. godine. Međutim, oni su sudija koji je podigao, koji je primio optužnicu od tužioca, jednostavno je godinu dana držao, ne znam zašto i kako, uglavnom, ja kažem, držao u svom stolu. Dobro, nije to verovatno sto, ali jednostavno ništa nije poduzimao povodom toga i jednostavno pošalje, u septembru pošalje sudu u Mitrovici. Ne znam kakve veze, moj sin i ostali imaju sa Mitrovicom, sa službom su u Nišu. Nikakve veze, nikad živeli nisu u Mitrovici, niti na Kosovu, niti su, ne znam šta uopšte. I onaj čovjek, kad sam ja otišla prvi put, on kao, jeste, ne znam zašto su nabavili. A pre toga ja sam njima pisala. Ja pišem njima u Nišu i oni kažu, ne, mi nemamo taj predmet. Oni, jednostavno, 3-4 pisma tako. A oni jednostavno ta pisma pošalju u Mitrovicu sa tim predmetom i to. I onda ovi iz Mitrovice na kraju, već valjda su ljudi, ne znaju šta i kako, i pišu meni da oni imaju pod tim brojem, ali sasvim druga imena i sasvim drugi način stradanja. I na kraju oni posle podignu optužnicu i odrade to. I to je bilo baš ono 2011. ili koje, kad je bilo zatvaranje granice Rosu, kad je bila blokade. I ja sam se spremala, sva suđena ja sam bila osim posljednjeg, kad je trebalo najviše. Oni su bili, ja sam otišla tamo i tog jedno suđenje koje je trebalo da bude i dođem na blagajni za karte, kaže, znate šta, jedino je taj autobus koji mi idete u 5 do 12 noću, jedino on ide, ovi ostali su svi otkazali ili nekad idu, nekad ne idu. Pa reko, dajte mi za taj autobus. I ja dođem to veče za tu i deca sa mnom, pošto dovezli me, i sad čekaju, oni neće da idu. Prosto namestilo se tako. I ja čekaj, nema autobusa, i 12, 12 i 5, 12 i 10, nema ga. I sin ode tamo i pita, pa kaže, prvi put je noćas otkazana vožnja. Nešto se sprema verovatno i oni su otkazali, a sutradan je suđenje. I ja posle toga ujutru zovnem ove u Nišu, u Mitrovici, i ona kaže, jao, znate šta, mi smo otkazali suđenje pošto niko nije došao i šta ja znam. I onda bit će za mesec dana. I ja sad uočim, čekam, računam mesec dana, to je toliko, i onda pre nekih 3-4 dana pre toga zovnem sudiju i sekretaricu da pitam da li je sad otkazano ili će se održati. I meni ona mi preda sudiju, kaže, znate šta, mi smo pre 3 dana održali to suđenje. Pa rekao, jeste rekli za mesec dana? Pa nismo, eto ovo, ono, evo sad smo završili sa tim. I dva meseca ili tri, to je bilo 15. novembar. Ja sam posle tek u januar, u februaru dobila to rešenje od njih. Kako rešenje? Šta? Rešenje da je sud završio u Prištini i da njih osuđuje na 15 godina zatvora i šta je znam, ono obrazloženje ko je šta radio od onih u vojsci od Dadoša, što kažu, za svakog od njih ko je kako i gde je bio. I onda pa rekao, ne možete tako, ono, i ništa više nisam ni zvala posle. I međutim njihov advokat se žalio apelacionom sudu u Nišu i Niš je ponovo vratio prvostepenom sudu i oni su tu, to je bilo i čekalo se do 2013. godine kad je trebao da se potpiše Briselski sporazum. Oni su potpisali i svi predmeti, između ostalog, svi predmeti koji su u postupku, pokrenut postupak po bilo kom osnovu, oni su vraćeni u Beogradu,
a ostali koji nisu, oni su tu u sudu, pa kad bude sud rešio i kako da nastave dalje. Oni su, ja sam onda tu u Beogradu otišla, pogledala, kaže, jeste, tu je predmet, i na kraju dala izjavu da je on u Nišu, i oni su posle postali predmet u Nišu. I posle opet peripetija, opet hoće, neće, ovaj ovako, ovaj onako, ovaj uzima ovo, ovaj ono, i na kraju su odlučili kao da sudsko veće odlučilo da prekine suđenje zato što oni nisu dostupni javnosti. Onda, zapravo suđenje ubicama je bilo, da, bez prisustva optuženih. Da. I onda opet sam pisala ovom predsjedniku suda, i oni su posle toga, posle 15 dana sam dobila odgovor da i poziv za suđenje koje počinje 28. avgusta. To je bilo 2015. godine. I onda suđenje jednom, drugi put. Pa tužioc kaže da, pošto je promenjen tužioc, nije dobro napisano, pa ponovo piše to. Pa onda se i na kraju 2009. godine, 2016. Ne, da, 2016. u februaru, 9. februara donese sud kao da će da se pregleda predmet, još jednom film da se prikaže ceo taj, još dva filma su bila tu, i to, i onda da će 17. februara da donesu odluku o presudu kako i šta, i tada je donešena presuda da ostaje kazna 15 godina, mada sud je tada izjavio kako bi im dao i više. Sad ne znam da li je to onaj sud je od ranije ili je novi, ali kako bi on krenuo mnogo veću kaznu, ali sudija u Mitrovici je doneo takvu odluku, a naš tužioc nije se žalio, pošto je to bilo sve po službenoj dužnosti, tužioc u Mitrovici se nije žalio na presudu, tako da ostaje 15 godina. I oni su osuđeni na 15 godina. I kako ste vi dočekali i doživjeli tu presudu? Šta ste tada razmišljali? Pa nisam ništa razmišljala, pravo da vam kažem. Sve mi je bilo, jednostavno, već mi je bilo važno da se to završi. Ja kažem, hajde, neka ih oslobode. Neka kažu, nisu krivi, ovi su bili, šta god bilo. Samo neka oslobode, jer to je bilo već 16 godina peripetija i svega ostalog. I onda se u krajem avgusta je donešen apelacioni sud, donao odluku da je pravosnažno rešenje. E, tu opet počinje opet peripetije, opet muke. Sud je potpisao optužnicu, crvenu optužnicu, dostavio ministarstvu. To je u stvari poternica za, pa da, za njih. Ubicama, međutim, vašeg sina i ostalih vojnika. Pa da. Međutim, su bili nedostupni sudu. Pa da, i onda, međutim, niti šta ima i suda, ja kažem, u redu, to je po službenoj dužnosti. Ne moraju oni mene da obaveste, znate, šta je i ovo, ali trebaju sud da obaveste. I da li, ako je raspisana crvena poternica, pa ti ljudi su bar jednom prešli granicu i otišli negde u Evropu, ako ne i. I da nikad ni jedan policajac na nijednoj granici ih nije uhvatio. Makar neka kažu, jeste, uhvaćeni su ovo, ono, znaš, posle ne znam čega, oni su pušteni. Jel, tako je i sa Čehovom i sa svima. Ali zna se, uhvaćeni su. A ovi ništa, žive ljudi, a oni nisu baš dvojica u prvu i drugu vladu, Agima i Ramadani, bili su oni, njih dvojica. Dvojica su bili pukovnik, jedan je podpukovnik u Prištini. Jedan je bio 2016. godine gradonačelnik u Obiliću. Sve su to ljudi koji dan danas slobodno šetaju i koji uživaju sve prinadležnosti ovoga. Mi ko vas pita, to je
tako i gotovo. I tako da ne znam stvarno šta će i kako će, ali ovaj... Da li ste u kontaktu sa nekima od vojnika koji su možda bili sa vašim sinom ili sa nekim od ranjenih koji je ranjen kada je vaš sin poginuo? Da li ste razgovarali posle toga sa nekim od njih ili sa vojnicima sa Košara koji su kasnije branili granicu? Sa vojnicima na Košare znam to, ovaj, razgovarao sam sa Račićem i ovo sa njim. Kad su oni krenuli, kad su oni poginuli. I posle 18. oktobra jedinica je dobila zadatak da se vrati nazad u svoje, sve jedinice su dobile zadatak da se vrate u svoje matične jedinice. I ona junska klasa koja je bila tu jednostavno je prevedena u graničare. Mislim, to je. I onda i još jedan je u međuvremenu 11. aprila poginuo isto. Pa pričala sam sa par njih, u stvari sa dvojicom sam se tako znam i ono, i oni su, ali to je sve, oni su kasnije prešli na drugu stranu, jeste teško je kad se sete ovako ili onako, ali ovaj... Vi ste i u kontaktu sa udruženjima i poginulih i nestalih sa Kosova i Metohije. Zašto se oni zalažu? Kakvi su ti kontakti? Šta očekujete od države, od društva? O čemu razgovarate sa njima? Ne znam, nisam baš u kontaktu. Svako sad radi svoje i kako i šta. To svako, ali ovaj... Od države očekujem da bar ispoštuje te vojnike. Na koji način? Kako? Pa ne znam. Ja, što se tiče materijalnog, ja nisam nikad protestovala i išla na proteste za to. Jednostavno, čisto interesovalo me samo za to poštovanje prema vojnicima. Sad svako podiže, kako ko ovaj podiže mural, ovaj podiže, ne znam, opet neko. Jedini pravi spomenik koji je država podigla i to, opet, kažem, ne znam, to je bio Tibor Cerna. Jedino njemu i koga opet posle toga, samo koji drugovi iz jedinice obilaze i niko više. Eto, a on je podigao. Ovo ostalo što podižu, to podižu i mesne zajednice ili škole ili ne znam što, ali to opet sve u svojoj inicijativi. Da li očekujete da bude podignut spomenik i vašem sinu i drugim vojnicima? Pa znate šta, podignut je spomenik, nalazi se tu pored spomenika Tepića ovde u ovoj šumi pored na Dedinju, ali ovaj, tu su opet samo vojnici koji su poginuli od 24. marta. Opet je tu spomeni kakav je, takav je, ne znam kako. I onda sad kad dolaze, kad su neke, jedni dolaze, drugi ne dolaze, jedni ovako, drugi onako, tako da taj spomenik maltene je još veći razdor nego što bi trebalo da bude. Jer jednostavno pozivaju me, kad je trebalo da se pozovu vojnici, oni koji su podignuli, što je RTS snimao film. I posle toga bilo je 14. 16. kad je bilo ovaj u dvorani u Sava centru nego ovoj areni. I onda su bili namešteno sve i pozornica i svih prazne stolice koje sa svakim imenom kako i šta. Opet ne znam ko je bio, nas i još neke, niko nije pozvao. Mene je slučajno tog dana pozvala jedna koja radi u ministarstvu, koja je ranije radila u udruženju i kaže, jao, pa znaš, ja vidim Vlada ovde. Pa reko, jeste, pa kao znaš, ali hoćeš da dođeš, su te zvali, reko, mene niko nije zvao.
mislim nas kao porodicu, on kao, hoćeš da dođeš? I onda ona mene moli, urgira sad tamo preko onih ovih da ja večeras budem u kožu. Ne, ne pada mi na pamet. Ne zato što ja, nego jednostavno nisam na taj način ni poštovana, ni moj sin nije poštovan, a ja nisam pozvana. A ne samo on, mnogi su tako, ja dobijem tamo isto mnogi vojnici, a mnogi su pozvani i došli. Eto, zato što su, ne znam, i onda posle, i na kraju taj skup se završio time Aca u Srbiji. Koji orden je dobio vaš sin? On je dobio orden prvog reda za zasluge u vojsci, odbrane i bezbednosti. Gde držite taj orden? Pa i taj orden i njegove dve slike i tu pored na ormanu gde su mi i ove ikone i ostalo. Trojice, Slava i Sveta Petka dole isto ima izašla. Jedna mi je na fejsu ta slika sa sad je negde godinu dana. Tako. I ovu sliku koju ste doneli gde držite inače? Pa i ona je isto tu. Mislim, njegove slike su svugde po kući pored toga što njega tako, mislim, njegova stolica za stolom je prazna. Tu uvek je tu bez bilo šta da je ta stolica uvek prazna. Nema šta da se priča i šta da se ono, on je tu sa nama samo dok što se ne vidi, što kažu. Jednostavno je ono, jezivo je, ne znam kako da kažem i sve, ali sad su kao kažu da opština Zemun odlučila pa daje ulice vojnicima iz Batajnice, trojica njih, pošto on je tamo rođen i jednostavno oni još dvojica dobit će ulice. Sad dok li će to biti i kako, ne znam, ali tako da, ne znam šta da kažem, strašno je, rodite dete, čuvate ga, završi školu i posle godinu dana ode jednostavno i niko se ne, ono, naši oficiri, generali sad su na visokim funkcijama privatno, jedan ovo, jedan ono, svi su oni bili, ali svi su bili u pozadini. Niko nije bio pored vojnika kad su se borili. Niko, jednostavno. A sad, jedan kaže ovoliko poginulo, jedan kaže onoliko, jedni ovo, jedni ono, jedni kažu 98. godina je bila gora nego 99. jer 99. oni su se borili iz vazduha, a iz Albanije su se borili Šiptari, sa ovim plaćenim. Što znači da oni koji su se borili protiv Šiptara 98. ne važe, a oni koji su se borili 99. Oni su u redu. Sad koliko je to i kako, to neka Gospod odluči o svemu, to je tako i ništa drugačije ne može da se radi. Vi imate i sina, i čerku, i unuke. Recite pa, nešto o svojoj porodici, pa, o njima. Pa znate šta, oni su pa zbog njih i najviše i mislim da sam ostala i prema tome nisam ne znam šta, oni su sada završili i čerka radi na aerodromu. Ima sina 3,5 godine. Sin isto radi, on je snalazi se posao kako koji će, snaja radi u VIP-u, imaju sina sad je drugi razred, završava, za sad je dobar, odličan, kako će mu dalje, pa zavisi i od toga kakav je školski sistem i sve, ali dobar je i eto i tako da mi to nekako daje snage da sam na ulici i ovako na skupovima sa Vladom, a u kući sa njima i
Tako da jednostavno moram i jedno i drugo. Znate šta, ja sam majka svima troma. I to ne može da se prvi. I svi od mene očekuju, sad oni dvoje, a i Vladimir na svoj način, očekuju da svakome budem podjednako isto. I tako da jednostavno moram da budem tako kako sam. Sad, da li sam najbolje, verovatno sam i dvojicu nešto uskratila u životu ovih godina zbog njega, ali i njima isto tako, pa sad šta da se radi, život ide dalje. Evo, i ovaj naš razgovor je bio između ostalog i sa ciljem, a to je i vaša želja da se ne zaborave sve te žrtve i žrtva vašeg sina i vaš sin. Pa jest, i hvala vam na tome. Hvala vama na iskrenosti i na razgovoru. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji.